Bio je čovek kontrasta. Ulicama Beograda koračao je kao mit, a njegovo prisustvo je unosilo i divljenje, a i strahopoštovanje. Voleo je ljude i verovao je u njih. Možda i više nego što su oni zaslužili. Njegova ruka je bila brza da odbrani slabije, a srce dovoljno široko da primi i prijatelje i neprijatelje. Za jedne kriminalac, a za druge heroj i zaštitnik. Simbol izgubljenog kodeksa u vremenu bez pravila. Ovo je priča o čoveku kome se divila cela čaršija, o legendi beogradskog asfalta. Ovo je priča o Đorđu Božoviću Giški. A ko je bio zapravo Đorđe Božović Giška? Đorđe je rođen 16. septembra 1955. godine u Inđiji, u jednoj časnoj i poštenoj porodici. U porodici koja je posle Drugog svetskog rata došla na teritoriju Vojvodine u onoj takozvanoj 8. ofanzivi, kada se naseljavala Vojvodina iz svih krajeva bivše Jugoslavije. Porodica Božović je specifična i morat ću da ispričam malo i o Đorđevim roditeljima. Đorđe je imao oca Gavrila i majku Milenu. Prvo ću ispričati poreklo majke Milene. Majka Milena je iz jedne časne crnogorske porodice koja je između dva rata naseljena na teritoriji opštine Peć, gde se Milena i rodila u jednoj porodici koja je imala više dece. Njeni roditelji su imali 7 dece, a mala Milena, ona se isticala po tome zato što je bila maltene najinteligentnija od sve dece. I pošto je bila najmlađa, ona je odlazila sa starijim bratom u školu kako bi mu pravila društvo. I sada učitelj, da bi devojčici bilo interesantno, on joj je dao i bukvar, a i svesku. I devojčica koja je 2 godine ranije pošla, ne u školu, nego samo da bi bratu pravila društvo, da ne bi ostajala kući sama jer su njeni roditelji odlazili kako bi radili poljoprivredne poslove, mala devojčica je učila sve ono što je učio i njen 2 godine stariji brat i ostali učenici. I šta se sada dešava? Učitelj je sve to tolerisao, dao je curici i bukvar i onu svesku i ona je to pisala onako i jednog dana došla je kontrola sa neke više instance. Došao je i direktor škole i počeli su da propituju svu decu o istoriji i o drugim naukama, matematika, srpski jezik, veronauka. I pitali su i malu Milenu. I sada učitelj je rekao, ta devojčica, ona je 2 godine pošla ranije samo da bi pravila bratu društvo. Ali direktor je rekao, pa dobro, ona je ovde u razredu, ja hoću da čujem i njeno znanje. I na opšte iznenađenje svih prisutnih, mala Milena je pokazala takvo znanje koje je bilo mnogo bolje od znanja koje su posjedovali najbolji učenici u razredu. I direktor je insistirao da Milena bude redovno upisana u školu. 2 godine pre vremena. Bila je najmlađi učenik 1. razreda u tadašnjoj Kraljevini Jugoslaviji. Milena je završila školu sa odličnim uspehom. Roditelji, a i cela porodica bili su jako ponosni na nju. I kasnije Milena je stasavala u jednu veoma pametnu curicu. Rođena je 1927. godine i taman kada je trebala da upiše gimnaziju, počeo je i Drugi svetski rat. I kompletna njena porodica bila je internirana za Albaniju u okolini Tirane. Tamo su bili u jednom logoru i taj logor je funkcionisao pod patronatom Italijana sve do 1943. godine. I kada su Italijani 1943. godine kapitulirali, u logor su došli albanski partizani. I oni su rekli svim zarobljenicima koji su bili u tom logoru da mogu slobodno, kogod želi, da krene sa njima u borbu protiv fašista. I Milena se priključila albanskom partizanskom pokretu. Milena je sa 16 godina postala partizanka i učestvovala je u mnogim borbama. Počela je da veruje u ideologiju koju je širilo to proletarsko društvo i taj novi pokret koji se pojavio u svetu. Šta se sada dešava?
Ona je sa tim partizanskim pokretom, kako se kretalo oslobođenje kompletne zemlje, stigla i na teritoriju Jugoslavije. Kraj rata ju je negde sačekao u okolini Novog Pazara. Kada je kapitulirala i Nemačka, Milena je sa svojim odredom bila u Pazaru. 1945. godine. I šta se sada dešava? Komesar je došao kod mlade Milene i rekao je da je ona jako napredna, obrazovana i da treba da ide na fakultet za Beograd. Ona je to odbila jer htela je da se nađe sa svojom porodicom. I našla se sa porodicom i oni su joj rekli da oni se ne vraćaju za Peć, već su dobili novi raspored preseljenja i da je to zapravo bila Vojvodina. I tako se Milena sa svojom porodicom našla u Inđiji. Tamo je bila politički aktivista u jednoj poljoprivrednoj zadruzi. Bila je jako uvaženi partijski radnik, svi su je cenili i poštovali. Ona je verovala u tu ideologiju i mislila je da će jednog dana zaista ceo svet postati jedno socijalističko društvo i društvo ravnopravnosti. I ne samo ona, verovale su i sve njene sestre, malte ne njena kompletna porodica. Međutim, desilo se to da se Milena razbolela, dobila je tešku upalu pluća, otišla je kod svojih rođaka za Pančevo, gde je provela nekoliko meseci i lekar koji je lečio mladu Milenu predložio je da ona promeni klimu i da ode tamo gde je blaža klima, odnosno, kako se to kaže, mediteranska klima. S obzirom da su oni imali dosta svojih rođaka u Podgorici, odnosno Titogradu, Milenina porodica je odlučila da Milenu pošalje kod Milenine tetke, zato što ova žena nije imala dece, imala je zaposlenog muža, radila je i ona i dolazak sada sestričine za nju je bio malte ne blagoslov. I to se i desilo. Milena odlazi za Titograd i počinje da živi kod svoje tete. Tetka joj je pronašla tamo posao, isto u jednoj zadruzi, gde je ona radila u pravnoj službi, vodila je neke knjige, neko knjigovodstvo i primala je za to platu. Šta se dalje dešava? Prolazilo je vreme, prolazile su godine i Milena se tamo dobro oporavila, odgovarao joj je tamo taj vazduh, bila je u punoj snazi i lepoti, bila je primećena od mnogih mladića i muškaraca i tako jednog vikenda dok je Milena išla do prodavnice i dok se vraćala sa tim stvarima koje je tamo kupila, prolazila je pored jedne grupe mladića koja je sedela u bašti jedne kafane koja se nalazila u blizini kuće njene tetke, odnosno kuće gde je Milena živela. Prolazila je pored te bašte i čula je grupu mladića kako su rekli: evo je ona lepa devojka koja je malo pre prošla. I sada Milena, kako je kasnije rekla, odmah me je zagolicalo ko su ti momci koji govore o meni. Kaže, ja sam prvo prošla, nisam htela da se okrenem, a onda kada sam ulazila u dvorište, ja sam se onako kao slučajno nešto okrenula i bacila pogled. I videla sam tu grupu mladića koja me gleda i primetila sam jednog gospodina kako stoji. I znala sam da sam zapravo predmet njegovog interesovanja. I šta se dešava dalje? Milena ulazi i sve to kaže svojoj teti. Teta kao onako nezainteresovano, ma to su momci, oni kada vide tako neku lepu devojku, oni znaju da dobace, to moraš da se navikneš na to, ti si sada devojka u najlepšim godinama, normalno je da budeš primećena. I sada kao tetka kaže, ma setila sam se ja, fali meni maslac. I odlazi teta do prodavnice. Međutim, šta je pametna teta uradila? Ona je prošla pored te iste kafane i najverovatnije rekla pravu stvar momcima. Otišla je, kupila je u prodavnicu maslac, vratila se i svega 5 minuta posle njenog dolaska otvara se kapija njenog dvorišta i ulaze 4 mladića. Među njima i onaj gospodin. I sada jedan od onih momaka kaže, domaćice, imaš li dobre rakije? A Milenina tetka kaže, ne da imam najbolju rakiju, nego imam u dvorištu i najlepšu devojku u celom kraju. Dobrodošli momci, sedite ovde pod lozom i popite rakiju, a poslužit će vas ta najlepša devojka. I sada Mileni je bilo malo neprijatno
ali ona je uslužila one mladiće, sa svima se pozdravila, predstavila se, a gospodin koji je stajao na onoj terasi, koji je bio najstariji među ovim mladićima, uzeo je nežno Milaninu ruku i poljubio joj je ruku. I kako je Milena kasnije priznala, prvi put joj se to desilo da joj je neko poljubio ruku. I taj neko se predstavio. Rekao je da se on zove Gavrilo, a da ga zovu Gavra. I da je on Amerikanac, a da je poreklom iz Podgorice, odnosno iz Titograda. A ko je bio Gavrilo Božović? Gavrilo Božović je rođen 1888. godine u okolini Podgorice, u čuvenoj porodici Mićovića. Međutim, on je kao jako mlad, imao je svega 16-17 godina, imao jedan ozbiljan problem sa jednim austrougarskim državljaninom. Odnosno, kako su oni tada to u Crnoj Gori zvali sve iz Austrougarske, Švabom. Imao je neku nesuglasicu na javnom mestu u Podgorici, došlo je do svađe i navodno u toj tuči on je nezgodno malo jače udario tog Švabu i ovaj je pao i umro je. Gavrilo Mićović je bio izuzetno visok i snažan čovek i nije znao onako mlad, pun snage da iskontroliše svoj udarac, udario je nezgodno ovog čoveka i ubio ga je. U stvari, on ga je nokautirao, ali prilikom pada ovaj je udario o jedan kamen i poginuo je. Nije imao Gavrilo nameru da ubije ovog Švabu, ali desio se nesrećni slučaj i ubio ga je. Međutim, Gavrilo je imao još jedan problem. On je nekoliko puta kao mlad čovek iskazivao nepoverenje prema tadašnjem kralju Nikoli. Govorio je da je on loš vladar. I šta se sada dešava? S obzirom da je on u tuči ubio stranog državljanina, odnosno Švabu, znao je da će biti jako teško sankcionisan u Crnoj Gori, a možda i osuđen na smrt vešanjem. I zbog toga je morao da beži. Prvo je pobegao za Trebinje, a iz Trebinja sa grupom svojih zemljaka Crnogoraca odlazi prvo za Nemačku, za Berlin, a iz Berlina za London. I tada kada je došao u London, on se prijavljuje kao Gavrilo Božović. Uzima prezime po svom dedi, zato što mu se deda zvao Božidar, i odlazi za Ameriku kako bi radio u rudnicima zlata na Aljasci. Tamo je proveo najbolje godine svoga života i ostao je sve do 1912. godine kada izbija Prvi Balkanski rat. On se prijavljuje u američku vojsku i kao američki vojnik dolazi prvo na crnogorsko-tursko ratište, a kasnije se priključuje i srpskoj vojsci kao američki vojnik. Dobrovoljno se javio da učestvuje u proboju Solunskog fronta i tamo je bio i teško ranjen. Za svoju hrabrost on je više puta odlikovan i dobio je američko državljanstvo. I odlikovan je i od Kraljevine Srbije, a i od američke vojske. Takođe je dobio i neke lične poklone. Lično prestolonaslednik Aleksandar Gavri je poklonio zlatnu tabakeru sa posvetom. A kasnije, zbog angažovanja i na predlog svoje komande, Gavra je prisustvovao i na nekim svečanim balovima na samom engleskom dvoru i od engleske kraljice dobio je zlatan escek na poklon, pored nekih odlikovanja koje mu je dala i engleska vojska. Gavra se za Ameriku vraća pun odlikovanja i pun lepih utisaka. Takođe je od strane jednog svog oficira dobio i pištolj sa posvetom. Po povratku u Sjedinjene Američke Države ne odlazi za Aljasku, nego odlazi za Vašington kao vojni stipendista. I sada mogao je da bira da li će da nastavi školovanje da bude vojni zubar ili da izuči za vojnog zlatara. I on je odlučio da bude stipendista i da izuči zlatarski zanat, nekako ga je vukla ta priča, ono još iz Aljaske, i kasnije je sve do penzije radio taj posao. Bio je zlatar u Vašingtonu i nije se ženio. Dočekao je penziju sa 60 godina i sa 64 godine odlučio je da obiđe svoju postojbinu.
Crnu Goru i dolazi za Podgoricu. I ni manje ni više, samo posle nedelju dana zapazio je prelepu Milenu. I sada se nalazi u njenom dvorištu. Ona ga služi rakijom. I kada joj je poljubio ruku, on je odmah rekao: ja želim da te oženim. Milena je bila iznenađena. Prosto nije mogla da veruje šta je rekao ovaj gospodin, koji je od nje bio skoro stariji 40 godina, ali joj se on ipak dopao na prvi pogled jer je bio poseban. Ta neka gospodstvenost koju je odavao ovaj čovek i na neki način, kako je kasnije ona to izjavila, mirisao je na svet. Ovaj čovek je bio naparfemisan, bio je obučen po zadnjoj modi, imao je zlatan sat, imao je jedno pravo gospodsko držanje, imao je prelep šešir i sve je to nekako odudaralo od onog sivila na koje je Milena navikla. Prvo je to shvatila kao šalu i rekla je: vi se sigurno šalite, ali Gavra je rekao: ne, ja sam ozbiljan. I ako želiš, možemo sutra otići do opštine i da naše ovo poznanstvo i ozvaničimo. Ja želim da ti budeš moja supruga. Naravno, tu je tetka odmah nalila još jednu turu rakije i rekla je: Gavro, ako ti tako misliš, onda ajde da nazdravimo, ali da znaš da u ovoj porodici mi imamo samo časne devojke i sa nama nije baš pametno se šaliti, jer mi sve shvatamo ozbiljno i mi te tako i doživljavamo. I on je rekao: ja ozbiljno i prosim vašu sestričinu. I te 1954. godine Milena je bila isprošena. I posle venčanja koje se desilo u tadašnjem Titogradu, Milena i Gavra Božović sele se za Inđiju. Milenina porodica je bila protiv ovog venčanja zato što je mladoženja skoro 40 godina stariji od mlade. A i zato što je poticao iz rojalističke porodice. I pre svega dolazi iz kapitalističke Amerike. Milenine sestre su rekle: eto, došao je iz belog sveta, tamo iz Amerike, i misli ni manje ni više nego da može da kupi našu sestru. Međutim, ljubav ne bira ni granice, a ni godine. Gavra se dopao Mileni, oni odlaze za Inđiju i u ulici Maršala Tita broj 171 kupuju kuću. Te 1955. godine, kada su se zvanično preselili na tu adresu, oni dobijaju i sina. 1955. godine, 16. septembra, dobijaju sina prvenca i daju mu ime Đorđe po Karađorđu. Majka Milena se bunila zašto je Gavrilo odlučio da da ime prvencu Đorđe po Karađorđu, zato što je smatrala da to ime donosi nesreću jer je Karađorđa ubio kum. Kasnije, posle 2 godine, ovaj par dobija i ćerkicu. Devojčici su dali prelepo ime Slavica. Suvišno je reći da su i Đorđe, a i Slavica bili kršteni u crkvi. To je insistirao otac Gavra. I naravno, sve je to podržavala njegova supruga Milena. Počela je i ona da veruje u Boga. A sada, pošto je Đorđe postao dečkić, njegov otac, kako je rastao, kupovao mu je sve veće i veće one narodne nošnje, crnogorske. I u prelepim crnogorskim nošnjama on je vodio svog sina u crkvu, na liturgiju. On je bio neobičan drugoj deci, koja su odlazila sa roditeljima u crkvu i njima je ovaj dečko u narodnoj crnogorskoj nošnji bio krajnje neobičan. Ali malom Đorđu to nije ništa smetalo, on je smatrao da je njegov otac najpametniji, verovao je svome ocu i bio je jako ponosan na to što ga svi gledaju. E sada, šta se dešava dalje? Dešava se to da majka obožava svoje dete i kao sve one majke tamo u toj vojvođanskoj ravnici spremaju puno tih kolača, slatkiša i daju detetu da jede. Đorđe je bilo jako napredno dete. Rastao je, dobio je tu genetiku i po ocu i po majci, tu dinarsku genetiku, ali je voleo baš da jede. I bio je onako baš buckasto dete. I roditelji su
rekli ovaj mali jednog dana bit će baš buckast. Majka kaže nema veze, bolje i da je buckast nego da boluje, ne daj Bože, od neke plućne bolesti. Majka je imala loše iskustvo iz porodice jer zbog siromaštva, zbog bede, mnogi su u njenoj porodici umrli od tuberkuloze. I vreme je tako prolazilo, Đorđe je pošao u 1. razred, bio je onako buckast, deca su već počela da ga zovu Bucko, debeljuco, a kasnije zvali su ga Gica, kao ono, Gica prasac. Međutim, Đorđe nije ni obraćao pažnju na taj nadimak Gica, svi su ga zvali Gica, ma nema veze, važno je da ja krckam kolačiće i baš me briga. A baš u tom periodu, kada je odrastao, tada je bila ona priča obavezne ishrane po osnovnim školama. Bila su ona Trumanova jaja, mleko u prahu, doručak i ručak u školi je morao da bude obavezan, a kad se deca vrate kući, čeka ih obavezna i užina. I baš kada je sve to izgledalo onako idilično lepo, a nisu oskudevali ni u čemu, zato što je Gavra dobijao dobru američku penziju, i za to vreme oni su spadali u jednu dobrostojeću porodicu. I baš tada, kada je sve to izgledalo onako najlepše i najidiličnije, te 1963. godine Gavra je dobio poziv da ide u svoje rodno mesto u okolini Titograda na jednu svadbu, kod jedne svoje rođake. I on je i otišao na tu svadbu. I dok je bio na toj svadbi, iz samo njima znanih razloga, jedna grupa mladića sačekala je sada već vremešnog Gavru i u mraku su premlatili na smrt ovog čoveka. Zamislite čime su ga tukli. Kada je policija radila uviđaj, pronašla je 2 vunene ženske čarape koje su bile napunjene tucanim kamenom. I ovi mladići Gavru su tukli toliko snažno i besno, sve dok je on pokazivao neke znakove života. I Gavra je 11 meseci bio u komi. I posle 11 meseci on je umro u Novosadskoj bolnici. 11 meseci su se lekari borili za njegov život, međutim spasa nije bilo. Gavrino srce je prestalo da kuca. I Milena je bila u šoku, nije znala šta da radi. Odjednom je počela da mrzi ceo svet. Ona je primetila da njena porodica nju bojkotuje i samo njima znanih razloga. Bilo je naravno tu i onih ljudi koji su je voleli, ali oni su bili manjina. Prišao je samo jedan njen dever i rekao je: rođako, nemoj ti da brineš, ja sam tu tebi pri ruci, šta god da treba oko dece u bilo koje doba dana i noći, zovi me, ja sam tu. Međutim, Milena je videla da to više ne pije vodu i odlučila je da ide u veliki grad. A tada, po savetu jedne učiteljice, najbolje mesto za preseljenje i za utapanje u neku novu sredinu bio je Beograd. I Milena je odlučila da proda svoju kuću u Inđiji i da sa decom pređe za Beograd. U to vreme na Voždovac su se doseljavali ljudi sa svih strana Jugoslavije. Tačno se malte ne znalo u kom delu Voždovca su se doseljavali ljudi iz određenih oblasti. Znalo se gde su Crnogorci i Hercegovci, znalo se gde su Makedonci, znalo se recimo gde su ljudi iz istočne Srbije, tačno se znalo gde su Ličani, gde su ljudi sa Banije, jer tačno po tim kućama gdje su oni zidali i recimo po stanovima, znalo se da je to recimo crnogorski soliter, banijski i tako dalje. I naravno, Giškina majka je otišla da potraži stan u ulici Vojvode Stepe, jer se znalo da tamo u toj ulici žive ljudi iz Crne Gore i Hercegovine. Od novca od te prodaje i još od neke ušteđevine koje je imala na svom računu od Gavrine penzije, ona je došla za Beograd i u ulici Braće Jerković kupuje jedno potkrovlje.
i tu se seli sa decom i od 1964. godine ona je građanin grada Beograda. I ne samo ona, nego i njena deca. Upisuje decu u školu, tako da sada Đorđe Božović i njegova sestra Slavica upisuju osnovnu školu Karađorđe i počinju tamo da idu u školu. Bili su odlični đaci i kada su Đorđa pitali kako se on zove, on je rekao Gica. Međutim, Beograđani ne bi bili Beograđani da oni to odmah ne isprave taj nadimak, da ga ne prilagode malo gradskom tom fazonu i Gica je postao Giška te 1964. godine. Naravno, po običaju koji su doneli iz Inđije, svake nedelje majka Milena vodi svoju decu u Voždovačku crkvu. Tamo je mali Giška, kako su ga deca zvala iz osnovne škole Karađorđe, isto odlazi po starom običaju u Crnogorskoj narodnoj nošnji. I možete da zamislite tek sada kako su ga deca gledala dok on ide onako ulicom, mama ga vodi za ruku, njega i sestricu, vodi ih do crkve i upravo na jednom takvom velikom prazniku, na jednoj svetkovini, na Vrbici, on je otišao u Crnogorskoj narodnoj nošnji kako bi proslavio taj veliki praznik i dok se igrao sa ostalom decom u dvorištu, upoznaje jednog dečkića u Srpskoj narodnoj nošnji i oni postaju drugovi. I to ne obični drugovi, nego najbolji drugovi za ceo život. On se njemu predstavio i rekao ja sam Giška, ovaj drugi dečak se predstavio i rekao ja sam Brana zvani Beli i počeli su da se druže. Brana je bio 2 godine stariji, ali između njih se rodilo tog dana, na tom velikom prazniku na Vrbici, 1964. godine prijateljstvo za ceo život. Njih dvojica su postali kao rođena braća. I tako je idilično prolazilo Giškino detinjstvo, on je lepo primljen od sve ostale dece, voleo je i on novi kraj, zavoleo je Beograd svim srcem, voleo je ljude, voleo je taj velegradski život i voleo je decu Beograda. Zaljubio se čak i u jednu devojčicu jako mlad. Ta devojčica je poticala iz veoma siromašne porodice, ali je bila veoma lepa. I Giška se zaljubio u tu devojčicu i kupovao joj je slatkiše. Sada, Gišku su cenili u svojoj odeljenskoj zajednici i on je bio blagajnik. I šta sada radi Giška? Giška zbog ljubavi prema ovoj lepoj maloj devojčici zapravo pravi manjak u odeljenskoj blagajni. I kako to Giška nadoknađuje? Pa tako što krade novac iz novčanika svoje mame. I ona je to odmah primetila. Ali prvo je onako ona to vešto iskulirala da vidi šta će dalje da se dešava. Da proveri da li to radi Slavica ili radi Đorđe. Međutim, ubrzo je ona to shvatila da je u pitanju Giška, pogotovo zato što je Giška stalno brojao neki novac. Znala je majka da je on blagajnik odeljenske zajednice i mislila je možda neka deca otimaju novac njenom sinu, pa sada on krade iz njenog novčanika kako bi popunio te manjkove. I onda ga je ona pitala, dobro Đorđe, da li ti uzimaš novac iz mog novčanika? On je rekao, ma ne mama, ja to nikad ne bi uradio. Međutim, kada mu je udarila prvi šamar, on je rekao, ma da, uzimam novac, jer eto uvek napravim neki manjak. Pa zašto napraviš manjak? Jer tebi to neka deca uzimaju novac, jer te to maltretiraju stariji učenici. Naravno, majka pita, to je veliki grad. I on je rekao, ma ne, ima jedna devojčica koja je onako siromašna i nema novac da kupi slatkiše i tako ja njoj ponekad dam novac, onda ona nekada mi zatraži neku kintu, ja njoj dam i majka je sve to čula i na kraju je izrazila želju da upozna tu devojčicu. I upoznala je tu malu curicu i devojčica je odmah priznala da ona uzima novac od Giške i da joj on daje te pare i maltene to je svakog dana. Tako da je
majka Milena bila prinuđena da ode i kod roditelja te devojčice kako bi im skrenula pažnju na ponašanje njihove curice i oni su se zahvalili i rekli su da će da obrate pažnju na ponašanje svoje mezimice, jer pre svega, kako su rekli, oni nisu tako siromašni, nego eto, ona jednostavno je provalila da je Giška slab na nju i počela je da uzima lovicu. Do duše, kako je i sama majka Milena izjavila u nekim knjigama, ona je malo i šamarala tu devojčicu, što ja ne opravdavam kao neku vaspitnu meru, pogotovo kada se radi o tuđoj deci. Ali to je bilo takvo vreme kada se smatralo da maltene celo selo vaspitava jedno dete i kada se govorila ona uzrečica kao krilatica da je batina iz raja izašla. Inače, iako je mali Đorđe, odnosno Giška, Gica Prasić kako su ga zvali, rekao da njega niko ne tuče u školi, to nije bilo tačno. Tačno se znalo koja je ekipa bila glavna ispred osnovne škole Vožd Karađorđe. A to je bila ekipa koju je predvodio izvesni Gagi. I ja sam pričao sa tim čovekom, to je sada čovek u godinama, koji je sam rekao da je on sa svojom grupom dečaka, koji su bili stariji od ovih koji su išli u osnovnu školu, svakodnevno odlazio ispred škole i uzimao džeparac ovoj deci, odnosno ako nemaju džeparac, on je znao na osnovu svojih doušnika iz škole da su njihovi roditelji dobro plaćeni i da rade recimo neki dobar posao možda u Soko Štarku ili tako nekim firmama koje su bolje plaćenije i naređivao je toj deci koliko novca treba da skupe za tu nedelju, inače će dobiti batine. I deca su to radila. I rekao bi, dobit ćeš duplo batine ako budeš prijavio svojim roditeljima da te ja maltretiram. I on je to radio, kako je sam rekao, par godina. Taj posao, sve dok ga nije pokupila pozornička ekipa policajaca i odvela u popravni dom. Posle popravnog doma, kada se Gane vratio, postao je najbolji drug sa Giškom. I u jednom periodu su trenirali i boks u bokserskom klubu Radnički. I kako mi je Gane rekao, Giška je izrastao u pravog atletu i niko nije bio jači od njega u celom tom naselju, a inače oni vole da ceo taj Voždovac zovu po najpoznatijoj ulici naselje braće Jerković. Kaže, niko u naselju braće Jerković nije bio jači od Giške i tvrđi na Pesnicama, sem Žorža Stankovića, koji je bio najbolji u tim fair tučama. Inače, i Žorž Stanković, bez obzira što je 10 godina stariji od Giške, on je kasnije bio deo Giškine ekipe. I ne samo on, nego, nažalost, i njegov sin Batica Stanković. I završili su neslavno, sa metkom u glavi. I naravno, vreme je prolazilo, Giška se opametio, stasao je u jednog lepog momčića, postao je glavni baja u osnovnoj školi, imao je čak i svoju ekipu, najviše se družio sa Belim Matićem i sa Jocom Otaševićem. Oni su u njihovoj ulici važili za glavne mangupe. I naravno, Giška je preko njih postao i on vodeći mangup i pripadao je sada jednoj dobroj ekipi i oni su se družili, poštovali i branili. Kada je ušao u pubertet, Giška je počeo da osjeća potrebu za nekom očinskom figurom. I u tim opasnim momcima koji su se kretali tada po Voždovcu, on je nekako gledao očinsku figuru koja mu je nedostajala odlaskom njegovog oca na onaj svet. I on se divio tim voždovačkim fajterima i njemu je na neki način u tom periodu Žorž Stanković bio idol. Najverovatnije i po uzoru na njega upisao je boks. Pre svega zato što su mu neki momci iz kraja objasnili, pošto je debeo, da boks najbrže skida kilažu i da dovodi telo do savršene linije koju treba da ima muškarac. Jer ništa ne skida stomak i salo kao udaranje u džak.
I po priči same Giškine sestre Slavice, Giška je shvatio da ima nadljudsku snagu upravo tada kada se potukao sa tim momcima koji otimaju deci pare, da li za užinu, da li za džeparac ili bilo šta. Njemu je majka dala 5000 dinara kako bi nešto kupio za kuću. I usput su ga susreli ti mangupi i glavni dasa iz te ekipe rekao je: alo, daj lovu koju si dobio od Keve, potrebna je nama za cigare. I sada Giška više nije mogao da trpi takav vid maltretiranja, on je jednostavno pesnicom udario tog momka i on je odleteo nekoliko metara. I svi su bili prestravljeni i zabezeknuti. I od tada Gišku su svi poštovali u kraju kao glavnog fajtera. Drugi razlog zašto je Giška počeo da trenira boks je bio taj jer posle one tuče sa ovim glavnim mangupom iz kraja, on je u očima sve dece postao neko koji svoje probleme treba da rešava pesnicama. Pa ne samo svoje, nego na molbu drugih dečaka ili devojčica, on je trebao da se ponaša zaštitnički i da pesnicama reši i njihove probleme, odnosno da ih zaštiti. A to je on i radio. On je zaštitio mnoge devojke od mnogih siledžija, a isto tako i mnoge dečake je zaštitio od drugih nasilnika koji su ih maltretirali. I u njihovim očima on je bio junak. I u tom periodu u Beogradu je bilo popularno da ako neko hoće da bude glavni u kraju, onda ga dasa iz susedne ulice pozove na fer tuču koja je bila zakazana na određenom mestu i u određeno vreme. I onda bi došli svi momci ti koji su se smatrali mangupima iz kraja i to su gledali. I Giška je uvek u tim tučama izlazio kao pobednik. I te 1970. godine Giška uspešno upisuje 12. Beogradsku gimnaziju, prirodno-matematički smer. Kasnije je on uvideo da matematika ga nešto puno i ne zanima, da ga više zanimaju jezici i da je baš talentovan za učenje stranih jezika. On je odlučio da se upiše na jezički smer i to je i uradio. I tako je u toj gimnaziji, u 12. Beogradskoj, završio 2 godine školovanja. Sada ja ne znam šta je bilo prelomno u Giškinom životu, da kao tako dobar đak pre svega, odluči da 72. godine postane vanredni učenik srednje škole u Zagrebu. Ono što je poznato iz kazivanja njegovih kasnije dobrih drugova i koji su to izjavili i u nekim knjigama, nekim novinarima, konkretno Boris Petkov je to rekao, da je te 1972. godine Giška otišao prvi put ozbiljno u inostranstvo i to u Nemačku sa Zoranom Robijom i sa Asimom Čauševićem. I ja sam naravno kontaktirao gospodina Zorana i on mi je potvrdio da je to bilo upravo tako. Tada još uvek maloletni Giška sa falsifikovanim pasošem, sa Zoranom i sa Asimom odlazi za Nemačku. I to, kako je rekao sam Zoran, dan pre toga zvao me je lično iz Frankfurta Ranko Rubežić i rekao je: idi do naselja braće Jerković i tamo nađi Gišku i dovedi mi ga sa Asimom radi kombinacija. Jer ima ovde dobra priča, ove Švabe su naivni kao ovčice, samo ih treba šišati. Konkretno šta se i o čemu radilo? Kako mi je sam Zoran rekao, koji ima nadimak Robija, proveo je više od pola života po evropskim i svetskim zatvorima, pa i ovde kod nas, on je pronašao Gišku vrlo lako preko ovih momaka koji su boksovali u bokserskom klubu Radnički i pronašao ga je tamo u jednoj kafanici koja se zvala Kod Dalmatinca. Tu su popili piće i rekao je da ga je zvao iz Nemačke njihov zajednički prijatelj koji navodno ima tamo kombinaciju za Gišku. A o čemu se zapravo radilo? Ovaj trojac, odnosno Zoran, Giška i Asim, odlaze za Nemačku kako bi Asim sa svojom ekipom radio džeparenje po Frankfurtu i po drugim nemačkim gradovima, a maloletni jaki momci iz Srbije bi ih obezbeđivali.
I kada bi se desilo da sada neko primeti da je išdžeparen i uhvati džeparoša, onda ovi maloletni snažni momci skoče, prebiju tog jadnika koji je opljačkan i ako bi se desilo i ako bi došlo do toga da ih policija Nemačke privede, s obzirom da su maloletni, dobijaju samo proterivanje u svoju zemlju. Sada, šta se dešava? Zoran nije bio džeparoš, on je prepustio Asimu taj deo priče koji je organizovao, odnosno tamo ih je dočekao po Zoranovoj priči Ranko Rubežić i kako kaže sam Zoran, ja sam Ranka Rubežića upoznao kada je bio klinac sa nepunih 14 godina, još daleke 65. godine. I Ranko se bavio profesionalno džeparenjem po Beogradu. Na kraju krajeva zbog toga je izbrisao iz Peći. Sada, šta se dešava u Nemačkoj? Pošto Giška nije bio džeparoš, on je obezbeđivao ove momke koji to rade, dobijao je deo od kompletnog plena, a išao je otprilike ovako. Svaki džeparoš je imao 3 momka koji ga obezbeđuju. Od ukupnog plena 50% pripada džeparošu, odnosno Asimu, a 50% ide momcima koji ga obezbeđuju. I po samoj priči Borisa Petkova, jer kasnije Zoran nije imao uvida koliko je mogao Giška da zaradi, jer Zoran je otišao za Amsterdam, a Giška je ostao sa ovom ekipom koja je radila džeparenje, a on obezbeđenje tih momaka. I po samoj priči Borisa Petkova, koliko je ona tačna, Giška je proveo tamo 6 meseci. I posle pola godine on se vraća za Beograd i dolazi sa $16.000 tala koji je dobio od ekipe za koju je radio. Sada, koliko je sve ovo tačno, ja ne mogu da tvrdim 100% je to bilo tako, ali po izjavi Borisa Petkova, koji se izjašnjavao kao jedan od najboljih Giškinih drugova, pored Belog Matića, on je rekao da je ovo bilo upravo tako. Što je meni na kraju krajeva potvrdio i gospodin Zoran. I slobodno mogu reći da je za to vreme, 1972. godina je u pitanju, to je bio ogroman novac. I naravno, posle povratka sa te zapadne turneje, on nastavlja školovanje u Zagrebu i to vanredno, u jednoj zagrebačkoj gimnaziji, bar po kazivanju njegove sestre Slavice, jer su tamo imali rođake. On nije išao redovno na nastavu, nego je pred kraj školske godine spremao te ispite i boga mi uspešno ih je polagao. I to ne bilo kako, nego sa odličnim uspehom. Za to vreme dok on vanredno završava srednju školu, Giška je bio poznat na celom Voždovcu po tome što se bavi sportom, redovno ide na svaki trening u bokserski klub Radnički, viđaju ga po kraju kako trči i ujutru i uveče i trčao bi po nekoliko sati. Po tome je bio poznat i svoje telo je doveo maltene do savršene atletske figure. Drugo, Giška je bio poznat po tome što je delovao nekoliko godina starije u odnosu na svoje vršnjake, jer je imao jaku bradu i bio je dosta maljav. I svi su mislili da se radi o nekom starijem momku, oni koji ga nisu znali. Sada, šta se dešava? Svakog vikenda organizuju se igranke i to obično po domovima kulture. I tu u centru naselja Braće Jerković kod opštine nalazio se dom kulture i tu je svake nedelje bila svirka, igranka i dešavalo se da dolaze i momci, mangupi iz drugih delova grada. I u tim dolascima bila bi promašena priča da momci iz kraja ne izazovu te došljake, kako bi ih nazvao, koji su došli sa Zvezdare, sa Bulbuldera ili recimo iz Zemuna ili nekog drugog dela grada, na tu fair tuču. I u tim fair tučama Giška je uvek izlazio kao pobednik. I dešava se jedna situacija da kada je završio 4. godinu srednje škole i bar po izjavi njegove majke
Milene, koja je objavljena u nekim knjigama. Njen sin Giška, odnosno Đorđe, kada je diplomirao 4. godinu srednje škole, imao je jednu takvu fer tuču koja se završila, nažalost, nefer ponašanjem poražene strane i Giška je bio izboden nožem. I te 1973. godine, kada je Đorđe diplomirao srednju školu i kada je dobio na ovoj fer šorci te ubode nožem, on je, zahvaljujući svojoj fizičkoj snazi, to nekako podneo i bez obzira na celu tu svoju građu i snagu, morao je da ide i u bolnicu. I njegova majka ga je smestila tada na stari VMA, gde je on odležao, bogami, skoro mesec dana. I kada je izašao iz bolnice, bukvalno se bio prepolovio koliko je bio smršao, bar po kazivanju njegove mame. Sada, šta se dešava tog leta? Tog leta Đorđe je upisao i DIF i razgovarao sam sa Budom, profesorom fizičke kulture koji je sada u penziji. Kaže, zajedno smo upisali DIF u Beogradu, koji se tada nalazio u Višegradskoj ulici. I Giška je bio odličan student. Prvu godinu je položio sa svim desetkama. I kako sam Buda kaže, kamo sreće da je Đorđe nastavio dalje studiranje, sigurno bi bio profesor fizičke kulture i bio bi profesor u nekoj gimnaziji, u nekoj školi ili možda na samom fakultetu. Mada ja verujem da bi ovaj mladić bio uspešni profesor, recimo, istorije, jer istorija ga je strašno zanimala, ali o tome ću nešto kasnije. Šta se desilo tog leta i zašto Giška nije upisao 2. godinu fakulteta, a stekao je uslov, to je samo on znao. Ali ne lezi vraže, kao što sam bezbroj puta rekao, đavo nikada ne traži čoveka, nego čovek đavola. A Giška je upravo tražio društvo koje se družilo sa đavolom.